Bibi. Ma ko je to ustao? Ko to stoji? Ko to stoji na pedalici? Šta je to? O, pa ti se ne držiš. O, bravo, bravo, bravo. Šta radiš to? Ma šta radiš ti? Ma šta radiš ti? Ju, neće te sluša kuca. Nije dobra kuca. Nije dobra kuca. A? To vidi, a vidi Aki, vidi Aki. Vidi. Ajde. Ko stoji, ko stoji. Što se ljutiš? Zašto se ljutiš? A neće da ide. Evo sad ćemo da se vozimo. Ajde, ajde, vožnja. Vožnja. Vožnja.